Dobroveče, prvi put večeras. Dobroveče, Ivana. Dobroveče. Sada dok ste bili napolju imali ste neku prepirku oko nagrade. Da li možete da ponovite oko čega ste se posvađali u roku od 30 sekundi? Nismo se posvađali, samo smo Mogu se li šalili. Mogu ja da kažem? Jednom prvi. Možete oboje. Možete. Ko hoće prvi? Hvala. Posvađali smo oko toga jer kad su utrali dva automobila, neko je dobacio Slobo, jedan je tvoj. I onda je ona krenula da peva sve moje tvoje, nešto tako, ne znam, ja sam rekao daću ti ga i napunit ću ga, rezervoar pun, samo idi i odvezi se što dalje. I ja sam rekao sa zadovoljstvom ću to preuzeti. To je jedino. Ne, ali ja sam se zaista šalila što se tiče toga, pošto non stop ovde, mislim, to jeste činjenica.